Najteže smo sahranili našu Nikolinu, naše najstarije dete, naše mezinče. Devojčicu koja je trebala da napuni 13 godina 2.10. februara. Tog dana ćemo da je dajemo 40. dnevni pomen. Nastradala je prelazeći pešački prijelaz ovde. I Nikolin, zato što je pregazio čovek koji nije poštovao pravila saobraćaja. Vozio je prebrzo, tako da ona skoro na licu mesta dobila toliko teške povrede da nije imalo nikakve šanse da preživi. Nikolina sa svojih 12,5 godina neće dočekati ni maturu, ni upis u srednju školu, ni rođendane svojih sestara, ni svoju svadbu, ni fakulteta. Toliko je planova imala za sve to. Umesto svega toga, jedino što je čekat, njeno grobno mesto i roditelji koji će stalno da obilaze tamo, sestre koje noćima plaču i kojima nećemo moći da objasnimo šta se desilo sa njihovom sestrom. Nikolina je poginula vraćajući se iz škole, prelazeći pešački prelaz. Pešački prelaz na jednoj od najprometnijih ulica. U blizini tržnog centra gde ogromna frekvencija i ljudi i saobraćaj. I ovo što vidite sad ovde, ovaj ležeći policajac, ovo nije postojalo kada se Nikolina, kada Nikolina poginula. Ovo su napali dan posle Nikolina smrti, Nikolinog udara. Znači onda su mogli da dođu da naprave, a pre toga nikom ništa. Samo 200 metara odavde na sledećem pešačkom prelazu, 5 ljudi koji je poginulo. U vremen, ne znam kom vremenskom periodu. Zašto grad ništa ne uradi po tome? To nikome nije jasno. Ulica je bila neosvetljena. Sedem uveče po mrklom mraku gde puno dece... Se vraćaju iz škole. Škola je na 100 metara odavde. Čitava ulica, čitav bulevar je bio neosvetljen. Čitav bulevar je bio neosvetljen i to se vrlo, vrlo često dešava. Ne postoje ležeći policajci, ne postoje signalni znakovi, svetlosni znakovi za upozorenje, da se smanji brzina, a godinama, mesecima ljudi ovde prebrzo voze. Ja mislim da na narednom pešačkom prelazu je 5 ljudi zvanično preminulo dan, dva nakon što je Nikolinu udario na rasu kola. Na isto mesto je ovde odrambio još jedan. Sledećem pešačkom prelazu takođe. Ljudi voze neverovatnom brzinom, iako znaju da su tu dve najveće škole, gradske škole u blizini od preko 1000 učenika, da je tu tržni centar, da ima puno marketa. I grad, iz ne znam kojih razloga, ne reaguje adekvatno. Ne reaguje adekvatno i pored svih žrtava. Koliko se stare? Nikolina ima dve sestre. Dve mlađe sestre. Dve mlađe sestre. Koliko godina ona ima? Jedna ima 9 godina, ona plače non-stop i stalno se nada da će Nikolina nekako da oživi. Nekako da oživi, a najmlađa sestra Maša ima 2 godine. Ona neće ni da se seća svoje sestre. Nikolina je svako večer pričala priču pred spavanje i uspavljivala je, a Maša će je zaboraviti. Imaće samo slike, snimke, spomenik gde ćemo da je vodimo i neće se ni uživo, neće imati nijedno uživo sećanje na svoju najstariju sestru. Udario Nikolinu je navodno vozio preko 90 km na sat. Preko 90 km na sat udario je, izašao iz svog automobila, odbacio je 30 metara dalje od pešačkog prelaza. Udario, nije ni prišao. Zapalio je cigaretu, nije ni pitao za nju. Nije ni pitao za nju. Ni u policiji kasnije, niti je kontaktirao nas, niti je kontaktirao bolnicu. Nije ga uopšte bilo briga. Tužiteljka i policajci koji su pričali sa njim, kažu da nije pokazao ni malo empatije, ni saosećanja. Nije ga baš bilo briga. Na svoj stranici, na svom profilu, na Facebooku, svakoga dana objavljuje muziku. Svakoga dana objavljuje muziku i svi ljudi koji ga poznaju kažu da ga ne zanima šta se desilo sa devojčicom koja je oduzela život. I za sve to
On je dobio samo na nogicu. Svo vreme na slobodi. On je svo vreme na slobodi. Svo vreme na slobodi. Ne znamo iz kog razloga, jer koliko smo upoznati za tako teško krivično delo, jer je ona odmah na licu mesta upala u duboku komu i odmah se lekari su nam odmah rekli da ne, su malte ne nikakve šanse da preživi. On je navodno dobio nanogicu, ali svo vreme na slobodi, nema ograničenje slobode kretanja. Tako da i sa tom nanogicom može se šeta bilo gde, da bude opasnosti za drugu decu ili da... Prvo, nije navodno ima psihičke probleme, a nije nam jasno kako neko ko ima psihičke probleme, kako je dobio odobrenje lekara za vozačku dozvolu, pošto ima 70 godina, ili ako ima slabe reflekse ili... Kakve god psihičke probleme ima, nije nam jasno kako je dobio vozačku dozvolu. Kako je dobio od lekara lekarsko odobrenje da vozi i da uradi tako nešto. Ne je pao na pamet da ga nešto pitati, da se javite, da li se on vama ikada javio? Niti nam se javio, niti mi planiramo njemu da se javimo. Rekli su nam da čak i postoji velika šansa da ne doživi da ode u zatvor zbog sporosti našeg pravosuđa. Pored svog tog gubitka, mi čak i našim ćerkama, Maši i Milici, ne možemo da kažemo da je ubica njihove sestre, da je ubica naše mezimice, da će da doživi, da će da pravda da bude zadovoljena. Čak i po našem zakonu za ubistvo u saobraćaju dobijete između 3 i 12 godina, u većini slučajeva 3 godine. Što znači da i ako ode u zatvor uz neko primereno vladanje, možda dobije godinu dana, a Nikolina sa 12,5 godina. Umesto mature, umesto fakulteta, Nikolina je dobila grobno mesto i spomenik. A mi gubitak do kraja života. Sestre su ostale bez svoje zaštite, a njen ubica će dobiti minimalnu kaznu ako uopšte i dođe do te kazne i šeta se svo vreme gradom.